U nedelju će u Srpskom narodnom pozorištu biti izvedena predstava Krojcerova sonata po noveli Lava Nikolajevića Tolstoja, a u režiji glumi Aljoše Đidića. Uživo smo u Srpskom narodnom pozorištu gde je naša Milana Kadrić. Milana, o čemu se radi u predstavi i ima li karat? Da, karata još uvek ima, a detaljnije o predstavi ja ću razgovarati sa dobitnikom nagrade Predrag Peđa Tomanović, Aljošom Đidićem. Dobro večer. Dobro večer. Aljoša, čini mi se da je jedan od vaših moto, ajde da kažem, u dramskom radu, da je važnost poruke koju prenosite, odnosno kojom dopirate do publike, zapravo i glavni cilj igranja na sceni. Zašto ste se, šta ste zapravo, koju poruku ste želeli da pošaljete ovom predstavom? Pa ovom predstavom zapravo govorimo o tome kako je to kad se u mladosti, recimo od 15. godine pa sve do 28. kad se negde oženiš, kako je to kad si jako bogat, kad se pucaš skupim drogama, skupim pićem, skupom hranom i kad plaćaš od 15. godine, pošto imaš para, kad plaćaš devojkama za seks, kakvog to čoveka stvori, kakvog te izgradi za tih, recimo, 10 godina te prve mladosti i kako je onda to kad ti vodiš takav život, a u 28, 29, 30 godina, već kako proceniš da je vreme, rešiš da se oženiš i da urediš najdivniji, najčistiji porodični život i još, povrh svega toga, kakav si život vodio i kaljao se u razvratu, ti tražiš ženu, devojku, koja bi bila dovoljno čista da bi bila dostojna da bude tvoja žena. I kakav onda bude taj brak, da li upoznaš dovoljno ili samo kreneš na kjeca i zašto uopšte ulazimo u brak, da li zbog zagarantovanog seksa, jer kad potpišeš taj ugovor za brak kao da si potpisao ugovor na zagarantovan seks, ili zbog nekih drugih stvari, ili zbog nekih zabluda, ili ulazimo u brak kada nismo ni upoznali osobu koju mislimo da volimo ili ne volimo, i šta uopšte znači voleti nekog, eto, o svemu tome govori ova predstava. Kako ste uopšte došli do ovog dela i odakle interesovanje za ovako jednu temu? Pa ja sam tu priču pročitao još na našoj prvoj godini studija kad smo radili Čehova, jer to je jedno vreme Čehovu bila omiljena knjiga. I mene jako zanimalo šta je to Čehovu bila omiljena knjiga. Ja sam to pročitao još na prvoj godini i sećam se dok sam čitao da sam bukvalno oko ostavljao tu knjigu jer me mnogo pogađala, mnogo istina bilo koje ja već tad nisam mogao da podnesem odnosu na život koji sam ja vodio privatno. I ostavio sam je neko vreme i kad je došlo onda vreme za master, ja sam se setio te knjige, uzo, pročito je opet i rešio da to uradim za master. I tad sam je i uradio i master je bio u vozu na relaciji Novi Sad-Subotica i od toga je prošlo 3 godine i evo ja sam ove godine rešio da to konačno postavim i na scenu kao svoj prvi autorski projekat. I ko vam je pomogao sve u realizaciji ovog projekta? Pa ovako, prvo pomogla mi je mnogo moja ljubav, moja porodica, a i saradnici. Branislav Milinković je radio svetlo, a onda, Bože, Filip Gotovac je radio dizajn zvuka i to je prva predstava MBS produkcije. To je produkcija koju smo osnovali, da kažem, imamo nameru da razvijemo, moj brat Sale Đidić i ja. I hajde, nezahvalno je pitati jednog glumca kakve su bile reakcije, ali pošto je kamerna scena u pitanju intimnija atmosfera, hajde da kažemo kakav je bio aplauz posle prvog izvođenja. Pa sad aplauz. Mislim, ne merim stvari aplauzom, ali više je bila moj utisak i kad igram ovu predstavu, mada sam tek počeo da igram, ovo je sad 5. ili 6. izvođenje, još je mlada predstava. Uglavnom, bude neki čudan muk, neka čudna, ona, čini mi se, dobra tišina, jer je sve tako intimno i glavni izvor svetla je sveća. I nekako smo svi tu jedan na jedan, ja sam jako blizu ljudima i nekako je ideja, čini mi se, ljudi su mi rekli, barem od kojih sam dobio feedback, da se tako osjećaju kao da su za mnom zaista u tom vagonu. Znači, razmišljali su o svemu tome? Pa, tako izgleda. Aljoša, pored ove monodrame u kojoj ćemo vas gledati u nedelju... U nedelju 27. u 8 časova na kamernoj sceni. Ima još malo karata, požurite. Gledat ćemo vas i u sredi u Mefisto. Hajdete kratko da prokomentarišete i tu predstavu. A pa Mefisto, to nam je prva repriza predstave, jer je premijera bila u julu i to je predstava koju je režirao Haris Pašović sa ogromnim proširenim ansamblom od skoro 50 glumaca po jednom divnom romanu, neverovatnom romanu Klausa Mana, koji prati život i rad glumca Henrika Hevgena u romanu, tako se zove. I
postavlja pitanje na šta smo sve spremni, šta smo sve spremni da damo i da žrtvujemo da bismo postali jako, jako uspešni. Do te mere da smo izgleda spremni čak neki ljudi, o kojima govori ova predstava, da šurujemo i da budemo rame uz rame sa vodećim liderima nacizma. Aljoša, vidimo se u nedelju i u sredu. I u sredu, tako Hvala je. Hvala lepo. Dakle, autorski projekat glumca Srpskog narodnog pozorišta Aljoše Đidića, Krojcerova sonata, u nedelju u Srpskom narodnom pozorištu na kamernoj sceni od 20 časova. Izvolite, dođite, karata ima još malo, da ne biste to propustili. A Aljošo, svakako ćemo gledati u sredu, 30. novembra, na sceni Jovan Đorđević, da, u Mefisto. Studio.